U ovim vrelim danima lekari savjetuju da se u periodu od 11 do 17 časova ne izlazi napolje. Ipak ima i onih koji su primorani da veći deo dana provedu na vrućini. Je obavezno znači da povedu računa o oblačenju, znači lagana odeća, da nose neku zaštitu za glavu, šeširi, kačketi, zatim obavezno flašica vode, da na otvorenom provedu minimum vremena, onoliko koliko je potrebno znači za obavljanje tih aktivnosti. Mnogo je i onih koji baš u ovom periodu rade na otvorenom, pogotovo u ruralnim sredinama. Treba voditi računa i da se preduprede znači te neke, da kažem, posledice izlaganja visokim temperaturama, znači osim adekvatne odeće, nega kože, znači sa zaštitnim faktorima, zaštitne naočare naravno za sunce i dovoljno tečnosti. Znači praviti odmore, ljudi koji su u ruralnim sredinama, znači vezani za te poljoprivredne radove, da prave češće pauze, znači da kažem na nekih sat vremena, dva, već zavisi od posla koji obavljaju. U situaciji, znači, kada osete da im nije dobro, ako se javi neka glavobolja, vrtoglavica, mučnina, odmah da se sklone sa sunca, znači da se umiju, da uzmu tečnosti, pa ako se stanje, naravno, ne poboljša, onda da potraže lekarsku pomoć. Još jedan savjet lekara u ovom periodu je da građani posebno vode računa prilikom konzumacije voća i povrća, ali i lako kvarljivih namirnica, kako bi izbegli stomačne viruse.